Jack, još nikad me nisi ostavio samu na večer, ja idem s tobom. Prosim te, baby, pa samo jednu čuku me pusti. Sport, kućiš i te fore, Nina. Osim toga ti nemaš bicikl. Ovo je moj bicikl. Da, kak sam nori, da, vidiš. Nina. Kaj? Pa večeras ti na televiziji Cibona. A ti jako voli žirafe. Da, samo u košarci. Jack, pa ti uvijek misliš na mene. Baby, riknul bom od sreće. More mi. Ćao. Ajde, brzo. Ćao, amor, ćao, ragacina. Obuci se da se ne prehladiš. Bude, Nina, ćao. Ćao. Vraća se do kraja, tek mi bol. Da, nemoj brzo voziti. Neću, ćao, amore. Ćao. Ćao, Sinevina.